Saslušanju je prisustvovala i advokatica Zora Dobričanin koja zastupa porodicu žrtve ili nije želela da komentariše saslušanje. Danas je putem video linka svedočio maloletni osumnjičen za tragediju u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar. Saslušanje je završeno oko 14 sati, a evo što je rekla njegova punomoćnica advokatica Irina Borović. Advokatica Irina Borović, koja je punomoćnik dječaka ubice, sa druge strane rekla da je dečak tokom svedočenja rekao da se kaje. Danas je saslušan dečak ubice, detaljno ispitan na sve okolnosti koje mogu biti važne za otkrivanje razloga zbog kojih je sve ovo učinio. Saslušanju je prisustvovala i advokatica Zora Dobričanin koja zastupa porodicu žrtva, ali nije želela da komentariše saslušanje. To je jedino što mogu da kažem. Ne želim da remetim u istragu, rekla je advokatica.